Šta kaže Vendi? Ništo, stali smo kasno, do 4-4,5 sata i to. Jeste joj rekli, pročitala sam da biste voljeli da snimite film sa njom. Jeste. I šta kaže Vendi za to? Pa kaže, nema problema, ali pitao sam joj koliko treba da se plati, ona ne zna da kaže. Onda ja rekao sam 100.000 da nam dadnu i odmah u šatu, ne posle, nego odmah 100.000 ti dadnu i tako da napravimo jedan dokumentarni film i to. Ne porni, ne ništa, ja ne bih mogao da radim porni, ja sam čovjek o ženi i ženu moju poštujem, ona mi je vrlo dobra žena i tako. Je li ona dobro, je li ostala u Americi, vaša žena? Jeste, da. Jeste. I koliko ostajete sada u Beogradu ovde? Pa ostaću možda, a sutra idem za Sandžak. Imam neki koncert u petak veče i subotu veče i onda ću... Gdje gostujete, Ekreme? Kakav koncert? U Tutin. Dobro. I Rožaje. I šta ćete pevati tamo? Kako ćete se obratiti publici? Pa koncert moram da pravim sada koje ću ja pjesme pjevati. Nema problema, samo da pjevam. Samo da pevate? Da. Jel možemo pre nego što poslušamo vašu tu novu pesmu da otpevate sada samo delić vašeg prvog hita, tako da kažem, Kuća, posao, posao, kuća. Sada, ajde, izvolite. Može. Evo živim u Njujorku gradu, živim, radim, a i samo radim. Kuća, posao, posao, kuća, kuća, posao, posao, kuća. Eto šta znam, ništa ne znam, a gdje da znam. Kuća, posao, posao, kuća, kuća, posao, posao, kuća. Eto šta znam. Jeste saznali nešto od te pesme, od ta destinacija kuća, posao, posao, kuća? Je li ima još nešto između toga? Pa ima svašta pomalo, razumiješ li? Ekreme, hvala najlepše što ste bili gost u večerašnjoj emisiji. Šta slušamo? Kako se zove nova pesma sa Čupom? Dolce Cabana. Hvala najlepše još jednom, a mi idemo odmah na pesmu. Izvolite, Bina je vaša, a vi uživajte.